Jedan od većih poslova koji se obavlja u opštini Surčin je uređenje trga u mesnoj zajednici Boljevci. Radovi na uređenju i asfaltiranju trga koji su u završnoj fazi obišao je predsednik gradske opštine Surčin Stevan Šuša. Ovo sad što vidite što se radi, to je postavljanje asfalta u ovom delu, da kažem, oko trgova. Iza ovog još ostaje da se urede zelene površine i možemo onda kazati da je trg u Boljevcima završen. Imamo malih problema oko zelenih površina, ali nadam se da ćemo to u narednom periodu uspeti da rešimo i da ćemo dobiti, ja mislim, ovo trenutno najlepši trg u opštini Surčin. Dok traju radovi na postavljanju asfalta, saobraćaj u centru sela je otežan, zbog čega je predsednik opštine zamolio meštane da budu strpljivi, jer će po završetku radova dobiti najlepši trg na teritoriji opštine. Evo, ovi radovi se možda danas završavaju, tako da će saobraćaj normalno da funkcioniše i nadam se da će naši građani u Boljevcima da vide koliko je lepo ovo urađeno, a imali su dosta problema i dosta primedbi upravo na ovaj deo puta koji se sad asfaltira i ja se nadam kad vide kako je izasfaltirano da te primedbe koje su imali naravno da videće da su neopravdane. Uređenje trga je poslednji veći posao koji će ove godine biti urađen u Boljevcima. Imamo još nekih, da kažem, sitnica, za iduću godinu opet ovde planiramo da još nešto uradimo i definitivno ove godine što smo u Boljevcima uradili, ja mislim da smo napravili da Boljevci budu mesto gde bi ljudi želeli da dođu da žive. Rekonstrukcija trga je samo jedan od projekata koji se u poslednjih nekoliko godina realizuju u Boljevcima. Ovo selo dobilo je novu zgradu mesne zajednice, novi dom kulture, kao i vrtić u kojem može da boravi oko 100 mališana.